Gde ste ljudi, kako ste? Izgleda da je zima završena ili da barem neće jako da udara u nastavku. Pravo da vam kažem, obožavam ovakve dane, evo oko podne. Ja sam već završio trening, barem ovaj jutarnji, odradio sve što imam i sad ću dan iskoristiti da pričam sa vama o nekim lepim navikama i da posetim majku u prirodi, da uhvatim malo fotosinteze i tako dalje. Vidjet ćete, uživajte drugari, bit će ovo lepi sadržaj jedan dan. Ajmo, upadaj vamo, ajmo. Ajmo Šaban, ajmo, hoba, tako bre. Znate šta ljudi, svi mi osjetimo te neke trenutke dosta jake motivacije, onako zaiskrinamo grudima kad želimo nešto da promenimo, kad izvolimo da bi to bilo dobro za nas i tako dalje. I često postoji neki okidač, jeli ono šta, nešto se dogodi i ti želiš da prestaneš da cirka, želiš da kreneš da ustaješ rano, želiš od sada da treniraš svaki dan i tako dalje. Meni se prvom to deša i to verovatno zavisi dosta od toga kakva si ličnost. I onda u tom trenutku, kad bi taj trenutak mogao da traje zauvek, ti bi verovatno ono bio najvredniji, najbogatiji, najsrećniji čovjek na svetu, ali onda ta motivacija malo opadne, malo izgubiš fokus na tu stvar, malo uvedeš neku drugu stvar i tako dalje. Pogotovo danas kad je poremećaj pažnje iz više razloga sve prisutan kod svakoga, jednostavno živimo u moru informacija, u moru događaja, život uopšte više nije kao što je nekad bio, ono prilično spor, dosada, mislim naravno da nije dosadan, nikome nije dosadan ko je pametan i ko zna šta će sa sobom i sa svojim vremenom, ali opet nekako svi imaju utisak da je ranije vreme sporije prolazilo. Ja sam pripadnik analogne generacije pre svega, imam 35 godina i ono, mogu vam reći da nekad kad nisi mogao da u svakom trenutku bleje uzmeš telefon i kao izdrndaš tu nešto, vidiš tu nešto, šta se dešava u imaginarnom svetu, mnogo je sporije vreme prolazilo, mnogo si više bio sam sa sobom. Ali zato pre svega može da se preuzme savet da se fokusiramo na važnije stvari i da nekako uvodimo stvari jednu po jednu. Nije loše ono pravilo 3 nedelje gde ćemo jednostavno na svake 3 nedelje ili jednu naviku po 3 nedelje pokušavati da ispoštujemo, umjesto dakle da se fokusiramo da 10 nekih stvari. Naprimjer, želim da ustajem rano, želim da udaram hladne tuševe ujutro, ali u isto vrijeme želim i uveče da čitam, želim i da uradim još 3 stvari. Tu postoje objektivni problem i kontradiktornost, a i nekako ova jutarnja fora će da ti dosta izbledi ukoliko radiš ovo uveče. Tako da dobro je da barem kad je jedan tip navike u pitanju, da se fokusiramo na eto, jednu naviku u jednom trenutku, mislim da ćemo mnogo bolje moći da istrema. Ja sam za vas napravio nekakav spisak od 10 navika koje stvarno mogu da vam promene život i koje, ajde da kažem, što se mog iskustva tiče, onako, mislim da su super, mislim da mogu da unaprede na svim poljima, ajde tako kažemo. A neke od njih su praktične, neke su onako malo sanjarske i imaginarne, neke mogu da se uvedu od sutra ujutru, neke verovatno im treba vremena da bi se usvojile. Pa eto, lista od 10, složio sam ih onako kako mislim da treba. Pa da krenemo, evo, vidi taj spisak. Listu počinjemo sa samim početkom dana. Dakle, navika broj 1 je ustani rano i imaj jutarnje rituale. Ako ti dan počne sa nečim strukturiranim, sa nečim uređenim, to uopšte ne moraju da budu rituali od pola sata, 40 minuta. Ja stvarno razumem da dosta ljudi nema vremena za sebe, da ima mnogo toga da uradi, da ne odgovara samo za sebe. Ali jednostavni rituali poput nameštanja kreveta, kratkog hladnog tuša, malo meditacije, nekoliko vežbica i tako dalje, o tome će biti reči i kasnije, mogu samo da vas uvedu u neku strukturu i da vam jednostavno daju, ajde da kažem, neki svestan, dobar, odgovoran ulazak u dan. A pre svega dobar ritual je ustajati ranije. Sad, ustajati ranije. Onaj ko ustaje u 5, ja apsolutno nemam šta da mu kažem, taj ustaje već rano i taj bi možda mogao da zaobiđe ovu naviku ustajati ranije, on verovatno meni može da održi predavanje u vezi ustajati ranije, ali suštinski svako bi mogao da ustane 10-15 minuta ranije, da uvede sebi neki dobar ritual, da uradi nešto dobro za sebe, da jednostavno ima malo više vremena, jer kako vidim, dosta ljudi je u fazonu da onako sve radi knap, da knap stiže na posao,
jednostavno ulazi nervoza u tvoj sistem i to dosta i mislim da je to neka navika sa samog početka koja može da promeni sve u korenu. Po jutru se dan poznaje i onda jednostavno upoznaj svoj dan kako treba ujutru. I odmah na mestu broj 2, mislim da to može da se veže sa mestom broj 1. Videli ste i onaj moj klip o jutarnjoj rutini, kada popiješ kafu na celo telo, kada odradiš one dobre vežbe. Na mestu broj 2 je radi na posturi. Ljudi, svi imamo problem sa posturom. Dakle, svima nam se kvari postura, svi smo mnogo na telefonu, svima nam se trapezi ili ti ovde ovi mišići, koje se zovu majmuni, ovako narodski rečeno, među majmunima kao što sam ja, kontrakuju se majmuni i onda si ti u ovom položaju. I tu se u suštini najveći problem pravi kod izmeštanja vrata, zato što u toj posturi mi na kraju krajeva izmestimo vrat i onda celo telo, duž cele kičme mora da prati to sve i da negde se dezorijentiše, da nema više dobro držanje i da to sve bude neko u kompenzaciji. Pa ono što ja mogu da vam preporučim ovom prilikom jeste, radite stalno na svojoj posturi. Nebitno je da li u ovom trenutku imate 47 godina ili 17. Ono što vas čeka je u nekom trenutku taj rad na posturi. Svi imamo dosta izazova u vezi toga i mislim da ako na vreme kreneš da radiš, mnogo manje problema možeš da imaš. Mali, a idi nazad. Dobra ideja je sebi napraviti neku rutinicu, na primjer od 4, 5, 6 vežbi, kao što sam u pomenutom klipu rekao, ili jednostavno svaki dan raditi na tome ili na neki drugi način. Postoji hiljadu načina kako možete da radite na posturi, ali razmislite o sljedećim stvarima. Pre svega neke vežbe za vrat i za vraćanje vrata, da vam uši otprilike dođu iznad ramena. To je jako dobra fora. To je jedna stvar. Druga stvar, da mišići oko lopatica budu nešto zategnutiji, da lopatice dođu uz leđa, a ne onako da vire, da vam ramena nisu podignuta. To je još jedna dobra stvar. Onda imamo dve grupe ljudi, one kojima se kičma krivi na unutra kad sede, one kojima se kičma krivi na spolja kad sede. Dakle, treba to osvestiti i onda u zavisnosti od toga ili osvešćivati zadnjicu, ili se malo istezati, ili raditi na zadnjoj loži i tako dalje. Postoji dosta stvari koje mogu da nam poprave posturu. Treba naravno identifikovati problem i onda popravljaš se. Svaki dan se popravljaš u svakom pogledu, je li tako? Stavka broj 3, drugari moji, moja omiljena stavka, naslovljena je sa pobedi sebe. Izađi iz zone komfora, challenge-uj svoj karakter. Ja volim to da radim stalno i to me čini nekako uvek u nekom borbenom stanju, u beast modu, nekako spremnim da promenim bilo šta i spremnim da uradim bilo šta i spremnim da donesem bilo kakvu odluku. E sad, kako možete da pobedite sebe, kako možete da napravite izazov za svoj karakter? Na hiljadu načina. Neko se boji javnog nastupa, neko je loš, skameni se onako pred kamerom, nekome jednostavno treba da ustane rano ujutru i da grune ledeni tuš i to je to, to je ta pobeda karaktera i to je to nešto gde postajete bolji, gde postajete izdržljiviji, nekome je to neki ozbiljniji drill, nekome je to neki mali trening ujutru i tako dalje, ali svako od nas ima neke stvari koje bi mogao da radi, koje mu nisu komforne, koje bi učinile čoveka boljim, tako da razmislite dosta o tome i ja vam predlažem da svaki čas pravite sebi neki challenge, jer je to dobro, to je zdravo. A i rađenjem novih stvari koje vam ranije nisu bile komforne, možete da otvorite totalno sebi novo poglavlje života i novi pogled na svet. Razmisli o tome dobro i ovo je neka stvar koju najpre preporučujem ispred svih ovih stvari koje isto najpre preporučujem. Sve vreme vožnje imam priliku da gledam poruku koju mi je ostavio verovatno neki ptić, neki kondor ili tako nešto, sigurno nije golub, vidi ovo. Ozbiljno mu je frka bila, a? Stigli smo i ova gamad mišišće ovde, šta je, gde smo došli, a? Gde smo došli, a? Ajmo, hopa. Hopa, ajde. Proleće je stiglo, bre. Šta? Jel to, a?
Hoće. To je to. Ma da. Mesto broj 4 rezervisano je za izbacivanje ili ograničavanje loših navika. Ja kapiram da je opet dobra fora raditi jednu po jednu, jer ako želiš i da izbaciš alkohol i pljuge i lošu hranu i još 500 nekih drugih stvari, jednostavno mislim da nećeš toliko dobro da se osjećaš i nećeš toliko moći da budeš postojan u svemu tome, ali ukoliko imaš fokus na jednoj stvari, recimo ako pušiš mnogo, ograničiš se na neki broj cigareta u toku dana, ili ukoliko koristiš lekove za spavanje, ne daj Bože, postoji način da se skineš sa njih i da jednostavno ili izabereš neke alternativne metode ili da jednostavno sve ređe i ređe to koristiš, ili recimo ako piješ previše kafe ili tako dalje, sve te neke loše navike mogu da se osveste i na kraju krajeva da se umere. Neke stvarno ne treba eliminisati, neke su ti gušti, jel tako, neke su ti baš ono gotivne, treba da ih ostaviš u nekom promilu, ali na kraju krajeva sve te loše navike, ukoliko su ti gušt, treba da razmišljaš o njima kao nagradi za nešto, a ne treba od njih da napraviš naviku, jer šta ti vredi ako imaš lošu naviku 4 puta dnevno, a kažeš da ti je gušt, to onda nije neka nagrada, zar ne? Razmisli o tome. Naprimer, ako jedeš 3 puta dnevno slatkiše, to nije nagrada. Ukoliko pojedeš 2 kocke svaki drugi dan, to je taj trenutak. Magic moments. Broj 5, dosta jednostavna priča i laka je da se primjeni. Ali jako sunce. A to je obrok povrća dnevno. Šta ja radim sa mnogim klijentima koje treniram, kojima pričam šta treba da jedu, kojima pričam uopšte šta treba da rade, kažem im da taj jedan obrok u toku dana, naravno ukoliko imaju problem sa unosom povrća, ukoliko ne jedu dovoljno povrća, taj jedan obrok u toku dana mogu da zasnuju na povrću. Šta to znači? Uzmeš, napraviš sebi veliku salatu od 3 vrste zeleniša, nekih grilovanih pečurki, nekih izlupanih semenki itd. I taj jedan obrok u toku dana može da ti bude ozbiljna promjena što se tiče unosa vitamina, minerala i vlakana u toku dana. Dobra fora, nije pretarano komplikovana, a mnogo je benefita. Na mestu broj 6, hobi, neke neobičajene aktivnosti, nešto što ne radiš stalno, nešto što ne radiš do sada, a od sada počinješ da radiš. Zamisli ako provedeš 5, 10, 15 minuta dnevno radeći neku novu stvar, da li učiš neku novu veštinu, da li čitaš, da li se interesuješ za nešto drugo, da li slušaš neko znanje o bilo čemu ili jednostavno dubiš na jednoj nozi dok pereš zube. U svakom slučaju, kada se posle godinu, dve, tri skupi svo to vreme koje provodiš u toj aktivnosti, bit ćeš mnogo bolji u tome i nije isključeno da sada u ovom trenutku ne možeš ni da zamisliš da ćeš se za 3 godine baviti nečim što to sad krećeš da radiš 5 minuta dnevno i ono, ko zna koliko sreće i koliko svega drugog dobrog može da se nađe u svemu tome što sad kreće od tako nečega malog. Razmisli dobro o tome i predaj se nekim tim aktivnostima, da li nekim koje želiš do sada jako da počneš, a ne počinješ, ili jednostavno nađi nešto drugo, sigurno će ti se isplatiti. Na mestu broj 7 je moć sadašnjeg trenutka. Dakle, sadašnji trenutak je jedino što postoji u našem životu. Pričali smo dosta o tome ranije i negde ja volim stalno to da potenciram, zato što čini mi se da što više zabavnih stvari i stvari koje mogu da nas angažuju u životu postoji ovako u svakodnevnim aktivnostima, to smo manje prisutni u sadašnjem trenutku i manje umemo da ga cenimo i uopšte da osvestimo sadašnji trenutak. E sad, kako ja to definišem? Ovaj sadašnji trenutak za mene je sve ovo što se nalazi oko mene, što je lepo, ali treba nekako da ga osvestim. Treba da izmirujem i da u ovom trenutku prvo vidim šta čujem. Onda šta osjećam, šta me dodiruje. Onda kakav je miris svega toga. Onda kakav ukus imam u ustima. Onda sve te druge stvari i sve te promjene koje se događaju sad u ovom trenutku, sva čula nekako treba osvestiti. Onda si u sadašnjem trenutku. Ne razmišljaš o prošlosti, ne razmišljaš o budućnosti, ne razmišljaš kako ćeš da platiš nešto za 15 dana ili kako ćeš da, ne znam ni ja, nešto promeniš, nešto uriš, nego samo razmišljaš, evo me, tu sam. Lagano je, dobro je. Ta moć sadašnjeg trenutka je baš velika i opet česta priča, život je skup trenutaka, jel tako? I onda ako je život skup trenutaka, jedino što imaš su ti trenuci i sve što treba je da u njima budeš srećan. Tako da, sedi, razmisli dobro, oseti taj život.
Ono što je na mestu broj 8 sam u suštini smislio među prvim stvarima, to je da vam kažem da mnogo sedimo i da treba što manje sedeti i što više biti aktivan u toku dana. Toliko je moderan život doveo do toga da mi jednostavno sedimo i čekamo da se sve dogodi, toliko se sve događa samo da je prosto mnogo dobra fora da se potrudite da budete u pokretu veći deo dana i ono što vam ja preporučujem je da sebi stavite neku šipku za zgibove ili tako nešto što možete da uradite onako nekoliko puta dnevno i da jednostavno učinite to da krv teče vama onako brzo i da se osjećate energično i da se osjećate aktivno, a ne da se usedite i da se osjećate precvikano. I na posljednjem 9. mjestu, drugari, je sigurno jedna od navika koja pravi razliku između produktivnih i uspješnih ljudi i svih ovih drugih, a to je imati ciljeve pred sobom i to one srednjeročne i dugoročne ciljeve i zapisivati, jednostavno koristiti olovku i papir da se nešto zapiše, da nešto izađe iz vas, jer kad nešto otkucate, to je druga priča, kada zapišete svojom rukom, kada kreirate ta slova, to ima neku, barem kod mene, ima neku težinu, ima neku snagu, tako da ono, moja topla preporuka pre svega da stavite sebi negde dugoročne ciljeve, srednjoročne pred sebe, što znači šta od sebe želim ove godine, želim da smršam 10 kg, želim da kupim ovo ili dobijem ovo, želim da uradim ovo ili ono, to su sve neke stvari kojima možete da idete malim koracima, a da jednostavno svaki dan uradite po nešto i sigurno da ćete biti mnogo više fokusirani na te stvari ukoliko svakog dana barem negde vidite da to piše i podsjetite sebe da to želite. Jer opet, kako pričamo o modernom životu, sve vreme je nešto zanimljivo, sve vreme je nešto što ti odloči pažnju i jednostavno ono, treba se fokusirati na osnovne stvari, na kraju će mnogo biti srećnija priča ukoliko je to tako. Eto, drugari, stigli smo do kraja naše liste, a sada je vreme kada će sunce zaći, tako da trebalo bi da se uputim na trening, zar ne? Terenu je jača ekipa tima, dakle, vod ekipa, dođi sa mnom da vidiš trening. 5 minuta, 3 runde, nabačaju čučanj 5, zgibova 15. Onda drugi 5 minuta, power clean 5, pa 15 handstand push-upsa. I od 10. do 15. minuta, što više rundi, 10 mrtvih, 5 burpija. Evo je sad to fora. Ja ću pojaču malo za 10 kila, znači 60, 70, 80 kila. Mislim da ću da riknem, mi se radi o vodove. Biće dobro, svako što ću da radim. I'm about my pledge, I'm decked up on blue bills, and I won't stop until the cash pit look like fall leaves in the backfield. Tell her out of my face if she coming with that. Opa. Imaš ti ovaj kitar, brate? Brate, naravno. Ovo je duks milion dolara. Milion kruna švedski. Samo denar. Samo denar. Sve prebacuju denar automatski. Ovo ti je, brate, Srbin u denarskoj protivredni. Dumb face, no stunner shade, still turned up. Been had it poppin' in broad day, that's Avi. Flower child from the sun rays, but I run fade, got a punch drunk. My providence, they don't love us, they rather treat us like an animal. They wonder why we on A. Escaping shit, I'm off the cannabis. Middle fingers in tandem, going tantrum, yelling f 12 with a big smile, young phantom. Hi, mom, I'm on camera. Coming live from the mud pit, we don't take post beef for granted. I plan to keep it stress free, live and die young, I leave it on the canvases. Split up some with my battery. On dumb blame to the wheels fall, I'm on road rage. I've been on a run. My third eye open. Been trying to kill emotion. Life in the slums. I've been on a run. My third eye open. Yeah, yeah. Hey, the ceiling. I've been living out the moon roof with it. I'm in tune with my senses. Kill the tune with my sentence every time. I've been in the mood, got a feeling. What we doing, got a human, they ain't used to it. Rely me to the pledge when I said it. No caps on a butter till I see black. And I still ride for it, done a couple flats. I've been down, baby, comes back. Been slave to a 9-to-5, now we booming, no stopping the digital trap. Been slave to a 9-to-5, now we booming, no stopping the digital trap. I've been on a run. My third
heart high open. Been trying to kill emotion. Yeah, yeah. Life in the slums. My third eye open. Snimo, Skrajper že druže. Ne, ja sam ovdje trenutno. Evo ko fotka, Ricky Martin že druže. A evo ko zajebava ovdje, Bokoš i Lasica, oni zajebavaju. Tako ti je to na redovnoj bazi. Da. Sad je od cijele muke ostala samo sreća, brate, gledam nikako se muče. Jedino ne znam zašto Dule ne trenira, brate, hoćeš da objasniš, brate, evo, objasni, brate, dame i gospođo, zašto ne treniraš? Brate, ja sam stigao od tebe kad su oni počeli trening. Ja sam usamljen, znači zakasnio sam na trening i usamljen sam. To je to, drugari, paljba, dosta je više. Gde ste vre, a? Videli ste i sami kakva gužva, a? U svakom slučaju, ovo je bio jedan divan dan, sadržajan, gotivan, pun lepih trenutaka. Znate šta mi ovo kažem? Život je skup trenutaka. Ako sebi napraviš lepe trenutke, bit će ti lep život. Eto, toliko od nas u ovom klipu, toliko od nas za danas. Pozdravljam vas ljudi i vidimo se u sljedećem videu ili već sutra ako binđujete nešto od videa na mom kanalu. Aj, čao!